Marija, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, mi smo u Pirotskoj gimnaziji. Gimnazijalci zaista ređaju brojne nagrade, brojne medalje. Ovog puta pričamo o uspesima učenika iz istorije, iz biologije i iz engleskog jezika. Sa mnom jesu dve učenice, ali prednost ćemo dati ovog jutra učeniku Milanu Stefanović, učenik trećeg razreda, koji je na državnom takmičenju iz biologije osvojio treću nagradu i zabeležio jedan veliki uspeh. Najpre sve čestitke. Hvala puno. Milan, evo da čujemo na koji način si stigao do trećeg mesta i šta za tebe to znači s obzirom na to da neće biti prijemnog ispita za tebe. Tako je. Tokom cele školske godine smo se pripremali sa profesorkom što se tiče teorijskog dela i polaganja testa. A što se tiče rada koji sam pisao malim boginjama, pripremao sam se, pisao sam rad početkom godine i podatke sam dobio iz dispanzera za javno zdravlje od doktorke Radmile Zec koji se ovim putem zahvaljujem. Zbog čega si izabrao baš ovu temu i koliko vremena si radio ovaj rad? Rad sam radio nekoliko meseci, a ovu temu sam izabrao zbog toga što je trenutno bila aktuelna epidemija malih boginja i zbog sve dominantnije antikampanje za vakcinaciju dece i uopšte stanovništva. Šta su pokazala tvoje istraživanja i koliko si ti u ovoj temi, koliko je ona tebi značajna? Ova tema je meni veoma puno značila, a moje istraživanje su pokazala da što se tiče i podataka na nivou Pirotskog okruga i na nivou Srbije, oni prate jedni druge i kako se povećavao broj obolelih na nivou Pirota, tako i na nivou cele Srbije. Kakva je bila konkurencija? Znamo da je to centar za talente, dosta učenika iz mnogih škola u Srbiji dolaze. Kako si se snašao? Kakvi su bili ostali učenici? Konkurencija je bila veoma žestoka zbog toga što o tome govori to da prva i druga nagrada nije dodeljena. Treću nagradu delimo ja, jedna devojka iz medicinske škole. Ona je osvojila prvo mesto jer ima pola poena više od mene, a ja sam odmah iza nje. Ko je tvoj mentor? Mi smo i do sada izveštavali o tome. Kako izgledaju časovi biologije? Zbog čega si se baš za ovo odlučio? Moj mentor je profesorka Aleksandra Zdravković, ona je profesor biologije. Mi se sa njom od prve godine pripremamo za takmičenje, kako obično takmičenje iz biologije, tako i takmičenje u okviru Centra za talente. Konkretno iz mog odeljenja nas četvoro koji idemo na takmičenje iz biologije i nekako i prošle ove godine se pogodilo da svo četvoro idemo na Republičko. Da li zbog toga što toliko volimo biologiju ili zbog toga što nas profesor toliko dobro spremi, stvarno ne znam. Uskoro, mada još godinu dana otprilike školovanja, koji su ti neki dalji planovi? Ja planiram da upišem glumu ili medicinu. Ova nagrada mi mnogo znači zbog toga što imam prohodnost na sve niške fakultete na koje se polaže biologija. Puno uspeha u daljem radu, u daljem školovanju i želimo ti još puno nagrada. Hvala puno. Ovo je bio Milan Stefanović, a Natalija Stefanović, učenica trećeg razreda, je osvojila takođe treće mesto za istraživački rad iz istorije. Njen mentor Davor Lazarević. Natalija, najpre sve čestitke i tebi. Hvala. Da čujemo kako je izgledao tvoj rad, koliko vremena si ga spremala? Rad sam spremala par meseci. Tema je istaknute piroćinke koje su pomerile granice patrijarhalnog društva i tu se radi o piroćinkama koje su krajem 19. i početkom 20. veka učinila neka izvanredna dela koja su doprinela emancipaciji žena Pirotskog kraja. Zbog čega si izabrala baš ovu temu? Pa pre svega zbog toga što sam žena, interesovalo me kako smo došle do položaja u kom smo danas. U kom su položaju žene danas? U veoma dobrom odnosu na pre stotina godina i manje. Koja je razlika? Evo, tvoj rad se upravo svodi na to da čujemo bar neki detalj iz rada, jel može? Može, naravno. Sve žene, sve tadašnje žene bile su osporavane i prosto i od strane žene i od strane muškaraca veoma im je bilo teško da postignu rezultate koje su postigle, s obzirom da se borila protiv mnogo ljudi i protiv patrijarhalnih granica, ali i to su uspjele. Reci mi, koji su neki tvoji dalji planovi, da li je istorija jedini predmet koji te zanima? Istorija i psihologija, tako da ću najvjerojatnije odlučivati između ta dva predmeta. Reci mi kako izgledaju vaši časovi, koliko imate puta nedeljno istoriju i zbog čega toliko interesovanje. Znamo i kažem ponovo, izveštavali smo zaista dosta o nagradama koje dobijaju učenici gimnazije i konkretno iz istorije.
Istorijemo tri puta nedeljno i časovi su veoma zanimljivi, pre svega zbog načina koji profesor predaje, a zbog toga i volim istoriju, mada taljivo traje još od 7. razreda osnovne škole. Natalija, hvala ti najlepše na ovom razgovoru. Želimo ti puno uspeha, svakako u daljem školovanju i još puno nagrada iz istorije. U nastavku pričamo o nagradi iz engleskog jezika. Sa mnom sada Vera Krstić. Vera, dobro jutro i tebi. Dobro jutro. Engleski jezik ide nekako sada, deca već od malih nogu uče jezike. Nije mala stvar u jakoj konkurenciji izboriti nagradu. Gde si bila, koje takmičenje? Na državnom takmičenju u Čačku za Centar za talente. Reci mi koju si nagradu osvojila i kako si došla do tog mesta? Osvojila sam treću nagradu i ne znam... Kakva je bila konkurencija? Šta ste sve radili? Bilo je dosta dece, pogotovo iz engleskog jezika, zato što puno dece iz cele Srbije danas uči engleski jezik i sve je to popularnije. I prvo smo radili test, to jest gramatiku, i nakon toga smo prezentovali radove. Koji je bio tvoj rad, na koji način si ti predstavila Pirotsku gimnaziju, sebe i sam grad? Moja tema je bila o Tajlandu, o njenoj kulturi, stanovništvu i uopšte prirodi Tajlanda. Zanimljiva tema, zašto baš Tajland? Pa, htela sam da i ja sama saznam o nekoj državi koja se dosta razlikuje od naše kao i kultura uopšte. Reci mi, ti si prva godina sada, zbog čega baš engleski? Pitala sam i prethodne sagovornike zbog čega su izabrali i oni svoje neke predmete, zbog čega baš engleski? Engleski učim od treće godine i volim ga, volim taj jezik i lako mi ide i nekako osjećam se dosta prilagođeno na tom prostoru. Neki dalji planovi možda, jer si planirala da otputuješ u neku zemlju, mada sada se svuda zaista govori engleski jezik, jer imaš neke baš konkretne planove? Konkretne ne, ali svakako planovi o studijama u inostranstvu tu su. I važno je za kraj da pomenemo ko je tvoj mentor? Profesorka Marija Petrović. Kako izgledaju časovi sa profesorkom Marijom? Časovi su stvarno zanimljivi i profesorka, sviđa mi se kako predaje, sviđa mi se njen način rada. Hvala ti najlepše i želimo i tebi puno uspeha. Hvala puno. Marija, evo, imali ste priliku da vidite kako i na koji način su učenici gimnazije stigli do svojih nagrada i mesta. Želimo im svakako puno uspeha i da imamo još dosta kroz formu vesti i kroz formu priloga da izveštavamo o pirotskim gimnazijalcima i o njihovim uspesima. Zaista vredno rade, kao što znate, i upis je završen, polaganje završnih ispita. Tako da se nadamo da će Pirotska gimnazija i dalje u narednom periodu, u narednim godinama dosljedno predstavljati naš grad.